Ovih dana listamo februarsko izdanje online magazina Refresher Life i željno iščekujemo martovski broj, ali nešto više o tome sa glavnom urednicom Refresher Life-a, Mija Medaković-Topalović, večer sa nama. Dobrodošla. Hvala, bolje te našla. Hvala ti na svakom pozivu. Hvala tebi i znam da svaki put kada ti kažeš ne mogu više da gostujem, prosto ja te i izvučem i moraš da dođeš kod mene. Ti mene osvežavaš, ti mene držiš u životu. Ja sam te Refresher. Dobro, dobro. Mija, moram prvo da se fokusiramo prvo na februarsko izdanje online magazine Refresher Life. Budi ljubav, sjajna tema. I svaki put si nekako i drugačije i kada je vizualni efekt u pitanju i novi sagovornici, ideje. Odakle ti toliko ideja? To moram. Šta te motiviše? Pa, motiviše me da promovišemo dobre, kreativne i pametne ljude. Da ponudimo nešto novo što postoji u Srbiji, na Balkanu. Neki ljude koje ne možemo da gledamo u nekim drugim medijima. I zato želim da promovišem njega, ostvarenog i uspešnog i tvojeg današnjeg gosta Miloša Mića. Inače, po obrazovanju je inženjer elektrotehnike, programer, ali zaista napravio je divan posao, otvorio je pekare u Pančevu i Beogradu i pravi fenomenalne domaće kiflice. E onda takve ljude želimo da promovišemo i da podržimo. S druge strane, ja sam se odmah bacila ko su naši sagovornici u ovom broju bili, a tema je bila Budi ljubav, ljubav koja nas inspiriše na sve i vodi nas. I sa ljubavlju znači, možemo da premostimo sve što smo mislili da ne možemo i da pokrenemo planine i da odemo tamo gde nikada nismo ni mislili da ćemo otići. Tako je, na primjer, i naša u februarskom izdanju, znači žena Zmaj, Snežana Radojičić, žena koja je rekla ne sistemu u kojem je živela, ne na način koji je živela i uputila se sa biciklom na put oko sveta. Znači, želimo takve ljude zaista da promovišemo i podržimo. Ostali autori u ovome broju su Lola Tomić, životni trener, zatim Suzana Vemić, psiholog, Marko Madauš, naš stalni kolumnista koji piše zaista odlične članke i čitanje puno. Da. Onda Jelena Vujačić, Branko Vitas, Milena Nikitović, koja iz broja u broj zaista uspešno uređuje Refresh Your Orman. Znači, puno saradnika i puno ljubavi smo okupili na jednom mjestu. Pa tema Budi ljubav. I ono što moram da te pitam, rekla si šta ljubav probuđuje kod naših i sagovornika i uopšte čitalaca. Šta je, kada govorimo o tebi, na šta tebe ljubav inspiriše? Pa mene ljubav inspiriše na lepotu, inspiriše me da radim neke nove stvari, da pronalazim nešto novo u sebi. Inspiriše me da putujem, da volim, da sam aktivna. Da. I da radiš ovako dobro, Refresher Life. Trudim se. Evo, godinu dana, to moram da napomnem. 5. februara smo se družili u jednom beogradskom kafeu Lejla i bilo je fenomenalno. Okupila si veliki broj kako sagovornika, tako i čitalaca. I to je nekako bila ta odabrana ekipa, to moram da kažem. I lepo smo se družili i bilo je zaista, gledalci će imati prilike, ti si nam donela jedan delić kako je to bilo 5. februara. Godinu dana je prošlo. Godinu dana iza nas, godinu dana uspešnog rada, ali i godinu dana vaše podrške na koje sam ja iskreno zahvalna. Za tih godinu dana 150 autora je pisalo za ovaj magazin i tih 150 autora nije bilo prisutno na tom partiju, ali bilo je negde oko njih 80. Ja sam zaista zahvalna što su došli, što sam sa nekim od autora imala prilike i prvi put da se vidim, da se pogledam u oči, da se zahvalim, da se zagrlimo. I bilo je zaista jako lepo. Ispisali smo preko 1000 stranica za ovih godinu dana, imali smo oko 100.000 čitalaca. Pa kako da ne budem ponosna na sve te ljude koji aktivno i vredno pišu i svi zajedno radimo i stvaramo. I to je lepota svega ovoga. Znači, kreiranje, stvaranje, pružanje informacije čitaocima, šta možemo i kako možemo i bolje i lepše nego na ovaj način. Jeste. I imaš odličan krug ljudi koji ti pomažu. To moramo, taj tim koji ne menjaš. Tim koji se ne menja. Spominjali smo ga, ali vredno je da se spomene još jednom zaista. Idejni tvorac online časopisa je Boris Cupać, inače direktor marketinške agencije
Refresh. Njegova ideja bila napravimo online časopis, ponudimo nešto i ovom 21. veku i mi, dajmo deo sebe. Zatim naše lektorke Dijana Krtinić, Marta Vojnić-Purčar i Dara Jelić. I Milena Nikitović uređuje Refresh Your Roman, glavna i odgovorna urednica, ova koja se meša, radi, da, pravi. Da. Sam ja. Da, tako je. A sagovornici se menjuju iz broja u broj, na neke se vrati, što mi je jako autori, drago. Da, jeste. Autori zaista koji su stručni, koji kroz svoje iskustvo i jeste. Rad imaju šta da nam kažu i šta da nam prenesu. I mi od njih možemo naravno da naučimo i učimo svi zajedno. Jeste. El, voliš da osluškuješ čitalačku publiku? Volim. Šta bi to volili da pročitaju u sljedećem broju? I jel ti oni pomažu? Jel ti daju savete? Ili uopšte želiš da uzmeš njihovu sugestiju ili samo radiš onako po svojoj intuiciji? Iskreno, ja volim da dobijem njihovo znanje. Uh-huh. Njihovo znanje koje imaju, da oni pretoče kroz članak i da to pruže drugima. To je ono što osluškujem i što pratim kod svakog autora koji piše za Refresh. S druge strane, ono što oni žele, i danas sam isto dobila poruku od jedne gospođice iz Novog Sada, rekla je, ali ja vaš časopis nisam našla na trafikama u Novom Sadu. Ja sam rekla, stvarno, ja se izvinjavam. Nema ga ni u Beogradu. Nema ga ni u Beogradu, nema ga ni u Subotici. Da. Ali možda jednog dana biće. To je znak, možda bude. Da. Možda ja kažem, ja volim štampano izdanje. Ja se nadam da će Refresh Your Life eto, naći neko mesto na trafikama i u prodavnicama. Dok je drugi gospodin, na primjer, danas poslao poruku kao kako ja mogu da budem deo Refresha. Ja sam ga samo pitala, a šta radite najbolje? Šta je ono u čemu ste najbolji? I onda je on rekao. Divno. To i to. Znam. Znači, vi ste autor u sljedećem broju. U sljedećem broju. Evo, kada si napomenuli martovski broj, šta će biti tema? Tema je reci ne, okreni se kada ili osvrni se kada. Jako nam je teško u nekim situacijama, nekim ljudima, nekim događajima da kažemo ne. I sada treba to ne da naučimo, da to ne okrenemo leđa, da se okrenemo ka novim životnim situacijama, da okrenemo srce naše kada. I to je tema. Zaista, mnogobrojni autori kada su čuli šta je tema, rekli su pa ovo je odlično. Uh-huh. I svako ima da kaže šta sam naučio, kako sam rekao svoje prvo ne i kako sam se okrenuo ka svojem prvom da. Da. To je tema nije sigurno lako. Martovskog broja, uh-huh. Teško je. Znači, svi mi učimo. Svi mi sa jedne strane želimo da budemo prihvaćeni, s druge strane da ne tako. Budemo odbačeni, pa onda zato kažemo dobro, uradit ću, u stvari ne raditi se. Tačno. Ali ajde, učimo korak po korak i tako i mi učimo kroz Refresh Your Life. Da, divno. Sve što moramo da naučimo. Moramo da naučimo, to se slažem sa tobom. Mija, eto, pričali smo o tome šta ko tebe motiviše, na šta tebe motiviše ljubav. Nećemo sad pričati kad si ti prvi put rekla da i okrenula se da i rekla ne, to ćemo ostaviti za sljedeći... Za uvodnik. Za uvodnik, tako je, da pročitate naravno online magazin Refresher Life. Ono što moram da te pitam, kako ti je, evo, vikend je, danas si bila na jednoj divnoj manifestaciji, podelit ćeš to sa nama i sutra možemo isto tu manifestaciju da posjetimo. Kako da osvežimo vikend? Ovaj vikend, kako bih ja osvežila i tako ću da i uradim, znači festival Roditeljstvo novog doba je pred nama, znači bit ću na svim tim predavanjima i subota i nedelja. A ono što bih preporučila našim gledaocima, već sam bila na jednoj fenomenalnoj izložbi, znači u Beogradu je, ja vas iskreno molim posjetiti izložbu Čudesni svetovi Salvadora Dalija u kući Legata u Knez Mihajlovoj. Sjajna izložba, znači Salvador Dali nam je tu pred vratima, a s druge strane ono što moram da vidim i kažu da je izložba fenomenalna, to je izložba Mihajla Pupina u Istorijskom muzeju Srbije. Eto, na taj način ću osvežiti ovaj vikend i radujemo se iskreno. Tako je, jeste. A naravno, ako želite da osvežite svoj život, onda čitajte online magazin Refresh Your Life. Hvala ti puno, Mija, što si večeras bila sa nama. Jer svaki put volim kad dođeš. Milena, hvala tebi puno.